Beogradske izbore u prethodnim kampanjama uvek su obeležavale teme metroa i kanalizacije na levoj obali Dunava. Nema ni metroa, nema ni kanalizacije. Šta je razlog što 80 miliona evra novca iz evropskog kredita i dalje nije ni počelo da se troši na radove? Ana Zulbehari. Sa svakom kišom građani leve obale Dunava očekuju izlivanje fekalija po ulicama. To pitanje ne rešava se decenijama i moraće još da pričekaju, jer su tenderi za izgradnju kanalizacije i fabrike za preradu otpadnih voda poništeni po peti put. Sad svi ćute zato što nema kiše, suvo je. Sad kad bude krenula kiša, kad budu počeli da se poplavljaju, kad budu počele jame da se izlivaju, cela krnjača smrdi na fekalije. Cela celcijata krnjača smrdi na fekalije, onda će se valjda ljudi setiti ponovo. A da li će vlast da nas seti? Teško. A vlast se seti pred svake izbore. 2019. godine i poplave, gde je na čuvenu Koklicu predsednik države stao i rekao 2019. dobit ćete kanalizaciju najbrže mogućem roku. Evo, bukvalno dva meseca još i ući u petu godinu kako nijedna kuća nije prikrečena na kanalizaciju. Gradska vlast je i prethodnu kampanju zasnivala na obećanjima da će problem kanalizacije na levoj obali Dunava biti rešen. Pre dva dana u obilasku rekonstruisane pijace u Borči, na pitanje novinara N1 Šapić odgovara. Nije samo do grada, već i do Evropske investicione banke, koja je za to dala sredstva u iznosu od 80 miliona evra. Pet godina traje agonija zato što je naopako sve postavljeno. Znači moramo da znamo zašto nešto nije završeno pet godina. Svaki put tender koji se raspisuje je postavljen tako da Evropska komisija, bez koje ne može da se donese odluka, i naše telo nikada ne mogu da dođu konačno do izvođača i svaki put pada, zato što ukoliko Evropska komisija ne prihvati oni koji su ovde izabrani, on pada, ide iz početka i svaki put su jedni drugi optuživali. Grad Beograd je jednostrano raskinuo dva velika tendera za izgradnju fabrike, izgradnju kanalizacione mreže na levoj obali Dunava, iako je bilo nekih, ja mislim, pet ponuđača za to. To su oni uradili zato što očigledno zbog striktnih uslova koje je propisuje Evropska unija i ti tenderi, kako se oni rade, kako se angažuju podizvođači, kako se kontroliše protok novca, oni nisu našli način da zapravo naprave neku korupciju i onda su otkazali. Ali gradonačelnik u ostavci ne zna razloge zašto tenderi, kako kaže, padaju. Nemoguće je da gospodin gradonačelnik ne zna zbog čega su poništena ova oba tendera, tako da čitajte između redova. 2019. je predsednik Republike rekao da je tačno 80 miliona odvojeno za kanalizaciju Krnjači i opet ta sredstva nisu povučena, znači nijedan tender nije uspeo ovim tempom rada, kako se radilo sada, narednih 100 godina mi ovde nećemo da dobiti kanalizaciju, to je prosto bacanje prašine u oči. Visoke temperature ili jake kiše za stanovnike Koteža, Krnjače, Ovče i Borče ne zna se šta je gore. Porodica Mladenović, jedna je od onih koje su zbog izlivanja fekali u dvorištu, a koje su ulazile i u kuću, morala da se iseli. Bili smo prinuđeni sad skoro da prodamo našu kuću, to su već ljudi videli, koja se u fekalijama davila. Sad ljudi će reći, dobili ste pare. Jesmo, dobili smo pare, ali one emocije i sve ono izaći iz roditeljske kuće u kojoj si se rodio i u kojoj si živeo prisilno, nijedne pare ne mogu da plate. Zašto ste morali da prodate kuću? Zbog toga što smo sad tek videli kad je iznet nameštaj koliko se odvojio zid od temelja, znači srušila bi se nekom na glavu. A nadali su se da do toga neće doći, jer obećavalo se mnogo. 2025. godine svaka kuća na teritoriji Beograda imaće priključak za vodovod i kanalizaciju. Ja se nadam da će radovi početi na proleće, zato što ćemo mi istovremeno raditi projektovanje i izvođenje. Danas je veliki dan za levu obalu Dunava, danas je počela izgradnja kanalizacije na levoj obali Dunava. Najavljivao je Šapić u aprilu i mogući raskid ugovora sa Evropskom investicionom bankom. Ako ne dobijemo do juna pare, da znate, raskidemo ugovor sa EU. Ne možemo više, čekamo, mi naćemo način finansiranja. Pogledajte vi što oni meni rade. Ja u šta god čačem, skaču sa svih strana. Ja im se povući neću. Na kraju krajeva ni za ovo. Ja sam rekao, sečemo sa EIB-om. Nemoj Evropa, vamo, sve Evropa, sve u redu, stani bre. Ono što je najpotresnije u svemu tome je da ako se i ponovo pokrene ta
procedura da će proći minimum 4 godine dok ponovo ne krene da se nešto tamo gradi, a na kraju dana građani i građanke Leve obale neće dobiti kanalizaciju. Iako živim u zgradama, novim zgradama koje su izgrađene na toj levoj obali, postoji stvarni problem sa kanalizacijom i to je opterećenje za sve građane koji žive ovde. Jedina stvarna mogućnost da se nešto promeni je da se ljudi udruže, kao što su udružili da odbrane Revu od izbjecivanja Šuta, tako i da se udruže i da za ove izbore promene ovu vlast. Ova vlast je nekoliko imala svojih gradonačelnika i raznih uprava, ali u suštini je to jedna ista vlast koja nema stvarnu želju i stvarnu volju političku da reši taj problem. Poručuju građani da više neće da budu monete za potkusurivanje u predizbornim kampanjama, da žele da dišu i žive dostojno. Ana Zubehari, Televizija Nova.